Sve češće se uveravam kako na ovom svetu ništa nije slučajno. Novi Sad i ja imamo veze, ja sam tamo živela u dva maha, ali mnogo pre nego što sam ja tamo živela, u Novom Sadu je dvoje mnogo važnih i lepih ljudi živelo. Ona je, kažu, bila jedna od najlepših, ako ne i najlepša devojka Novog Sada, a on je bio macan, zgodan, hokejaš, novinar i oni su se venčali. I što je najlepše, oni su ostali ceo život zajedno. I to nije sve. Oni su dobili jednu divnu ćerku. A ta ćerka je završila jednu od prestižnih gimnazija novosadskih, kao što je nekad bila Realka, kad je moja mama bila mala, ili Peta Beogradska, u koju sam išla ja. Tako je Karlovačka gimnazija bila za finu decu. E, ova devojka o kojoj pričamo je završila tu gimnaziju. U međuvremenu, ona se opredelila za to da se bavi glumom i postala je moja koleginica. Njeni roditelji su ostali moji prijatelji, a mi se danas nalazimo ne slučajno u kinoteci, jer je ona povezana i sa filmom, o čemu ćemo pričati, i sa pozorištem, naravno, i sa televizijom. I ona je lepa, i ona je moja gošća. Zove se Lena Bogdanović. Super sister, I see you off in the distance, coming at me like a twister, packing more force than a four-time heavyweight champion. Imali smo jednu polemiku, tebi smeta kad te neko zove Leno, kao kad bi mene neko zove Jeleno. A neki Slovenci su me i zvali Jeleno, a to je potpuno nelogično, jer ti si Lena, tako, znači, treba te zvati Lena, a ne treba te zvati Leno. I onda smo se baš po toga raspravljali. A šta radiš kad te zovu Leno? Ili ih ispraviš? Vidiš, kad sam se preselila u Beograd, a to me sad ima skoro 15 godina, primećujem da mi se Beograđani češće obraćaju sa Lena, dakle jednak nominativ vokativu, i sad ja uživam u tome, za razliku od Novosađana koji menjaju po padežima i onda je Leno. Zapravo, ako je Jelena isto vokativ i nominativ i većina i drugih imena ličnih, onda ne vidim što bi Lena, koja inače zapravo i nije srpsko ime, zašto bi se menjalo po srpskim padežima. A čije li ime Lena? Ima u Rusiji puno Lena, postoji reka Lena u Sibiru, jedna od najvećih reka na azijskom kontinentu i uopšte jedna od najvećih na svetu. Ali jako često ime je u Skandinaviji. Ako gledaš neki švedski ili danski film ili ove sada serije koje su popularne, i onda na odljeve špici imaš Lena, pa Ana Lena, pa Lene, različite varijante. Da, mene su u Novom Sadu neki zvali Jeleno. Jeleno, ali dobro. Inače, Lena u stvari... To je zanimljiva priča. Ja sam trebala da se zovem Vaja, pošto moj deda se zvao Vaja. Zapravo rođen je kao Vasilije, ali sam promenio da mu nadimak bude ime i zvao se Vaja Bogdanović. I pošto su naravno, to je pre svih ovih ultrazvučnih pregleda i koji ti tačno kažu šta čekaš, ja sam ipak se rodila u vreme dok to još nije bila tako velika sigurnost, ali nekako su svi mislili da ću ja da budem dečak i zvaću se po dedi Vaja. I onda bukvalno, pošto je mama i ranije krenula u bolnicu jer je pravila veliko spremanje, baš tog dana. Uvek je to tako. Uvek je to tako. I onda neplanirano su krenuli u bolnicu nešto ranije i onda tata se seti i kaže šta ćemo ako slučajno neće, ali ako ipak bude devojčica, hoćemo Lana ili Lena. Mama je bila više za Lana, tata za Lenu i tako sam ja dobila ime koje nisam volela u detinjstvu, zato što se niko, apsolutno niko nije tako zvao, ni u obdaništu, niti među... To je bilo strašno retko ime i onda sam ja i želje da se približim vršnjacima koji su me čudno gledali i često su mi se rugali kao kako ti je to ime. To ti nije ime nego nadimak. Onda sam ja u sasvim malom uzrastu, to mislim da
nisam sigurno išla još u osnovnu školu, sam menjala imena. Ali u stvari bi bila i fora da sam se zvala Vaja, pošto ima i koleginica, naša kolega Vladan Dujević, čerki dao ime Vaja. Meni se to sviđa. Tako da to bi bilo super. Kao žensko ime. Bilo bi super kao žensko ime i ja u stvari ne volim što se zovem Jelena, zamisli. Zamisli, da. Lepo ime, mnogo lepo ime. Jeste lepo ime. Ali ja se ne osjećam kao Jelena. Ja se više ovako osjećam kao Matilda. Ne znam, da, sam bio smešno menjam ime. Ali kad kažeš Elen za tebe na francuskom, onda mi ide uz tebe. Da, imaš divnu suknju i s obzirom na to sam spomenula tvoje roditelje, jer bi bilo stvarno strašno da ih ne spomenem, pošto si ti njihovo dete, a oni nisu makar ko. Tvoja mama ima jedan od poznatijih, ako ne i najpoznatiji salon, krojački u Novom Sadu. Ona u stvari sve to kreira i u stvari dobar deo tvoje garderobe. Uglavnom većinu moje garderobe. Ona se bavi modnim dizajnom i šivenjem zajedno sa svojim saradnicima. S tim da je mama inače diplomirala mikrobiologiju. Tako da je otišla iz jednog... Inače imala od uvek afinitete više prema jezicima i prema umetnosti, ali tada, u njeno vreme, baka i deda su više voljeli da ona studira nešto što čega se očekivalo kao siguran fakultet, to medicina, stomatologija, biologija. A pokazalo se da to ne mora uvijek da bude pravilo, da je ona završila sa desetkama svim i ona želela da radi na institutu kao istraživač, a ne u školi. A tad nije bilo posla za mlade naučnike i onda zapravo u stvari godinama se bavila i drugim stvarima, odlučila da konačno prizna sebi šta voli, a to je umetnost. I evo 25 godina ima salon. Nismo slučajno u kinoteci, ti si izabrala mesto, da. Pa ima više. Ima više razloga. Zapravo ništa nije slučajno što smo seli baš ispred ove slike, jer na ove slici su meni najdraži glumci Marlon Brando i Vivien Leigh. Moj omiljeni film Streetcar Named Desire ili Tramvaj zvani želja, Elije Kazana. Ja sam u predstavi igrala. Igrala sam Blanche DuBois kao jako mlada glumica, tek sam bila završila akademiju. A kinoteku volim, pre svega čaroban mi je ovaj prostor, oduševljena sam i novom zgradom i dolazim tu često što na razne događaje, izložbe, projekcije i festivale koje se ovde održavaju. Ali ja sam bila ljubitelj velike i one stare zgrade koja je sada muzej kinoteke. Radoslav Zelenović je prijatelj moje porodice. Znamo se također sa njegovim sinom. Sad često umemo da razmenjujemo filmske divane na društvenim mrežama. Rale je također bio zaslužen, predložio me da budem članica žirija na Palićkom festivalu, što je za mene bila velika čast. A onda dolazimo do glavnog vezanog za kinoteku. Dakle, ja sam, kad sam se preselila iz Novog Sada za Beograd, bila jako čest gost njihove sale i puno sam filmova tamo odgledala, jer zapravo sam veliki ljubitelj filmova starog Hollywooda, to mi je omiljeno filmsko doba. I onda se dogodila divna stvar da baš Dinko Tucaković od svih ljudi mene izabere da igram u njegovom filmu Doktor Ray Đavoli, koji se između ostalog bavi jednom zanimljivom epizodom kada je čuveni hollywoodski reditelj Nicholas Ray došao u Beograd na poziv Ratka Draževića, direktora Avala filma. I oni su pokušali da osmisle projekat koji bi on režirao. To se naravno nije desilo, ali se na kraju filma Ratko Dražović kaže, ali naći ćemo mi neki projekat koji će osvojiti svet, dobit ćemo Oscara i osvojit ćemo i Cannes. To je projekat, odnosno film Saše Petrovića, Skupljači perija, koji sinoć imao projekciju posle 50 godine, Olivera Katarina je bila tamo, a naš film, između ostalo, govori o tome. I zato, zbog svega toga, kinoteka. Kinoteka, da. I zato što je zapravo film moja najveća ljubav. Ja sam zbog filma u ovoj profesiji, pa onda zbog pozorišta. I zato što je film mene sačuvao u profesiji, jer u jednom trenutku kada sam se preselila i kad nisam imala posla u pozorištu, ja sam snimala. I mnogo sam snimala. I zapravo to negde zaslužno što se nisam onda odlučila da odem na drugu stranu i da radim nešto drugo. Šta si sve snimala? Pa ja sam najpre kad sam završila školu, dakle akademiju u Novom Sadu. U čije klasi? U klasi profesora Branka Pleše. A sarađivala sam puno i sa studentima, to se zanimljivo da pomenem kad smo već u kinoteci, sa studentima, pošto u Novom Sadu je klasa režije se sluša multimedijalno. Dakle, sa studentima filmske pozorišne režije u klasi Vlatka Gilića.
profesora, tako da sam, to su bili moji prvi koraci u njihovim ispitima, ali zapravo moj prvi korak na filmu je bio u jednoj italijanskoj koprodukciji koja se radila kod nas. Režirao je Luigi Perelli, čuveni reditelj serije Hobotnica koja je bila popularna ovde 80. godina i prikazivala se, imala je puno sezona. Dakle, jedan krimić u dva dela, produkcija Rai televizije, snimala se kod nas, Piero Amati, producent, koji je kasnije otvorio svoju produkciju ovde, koji je zaslužan što je jako mnogo filmskih stvaralaca, pre svega iz Italije, ali i iz drugih zemalja došlo da ovde snima. I moj prvi korak na filmu je bio i na italijanskom jeziku i trčala sam kod neki hodnik i nešto sam vikala na italijanskom u jednoj potpuno stranoj ekipi. I onda mi je uhvatio taj talas rada sa strancima. Pozivali su me često na castinge, dobijala sam uloge, često mi se desilo prođem uži krug, malte ne, pa onda da li ću možda neku veću ulogu, onda ipak uzmu Italijanku i tako. Radila sam divnu saradnju. Nažalost, taj film nije završen, ali se o njemu puno pisalo. Matilda, sad si spomenula to ime. To je režirala hrvatska rediteljica Nina Mimica. Bila je velika međunarodna koprodukcija i Jeremy Irons igrao glavnu mušku ulogu. Ja sam igrala jednu tako manju žensku ulogu, ali sam dosta bila na tom snimanju i imala sam prilike da ga upoznam, da vidim kakav je on fantastičan saradnik, jedan pravi džentlmen, osoba koja kada u sceni da ima oko njega desetak i više vojnika, svi su isto obučeni i sa leđa je kadar i nekako nepogrešivo znate ko je baš Jeremy. Strašna harizma. To je bila velika škola. E, onda me kasnije zahvatio taj talas i srpskog filma i serija i onda sam krenula da radim sa srpskim rediteljima mlađe i srednje generacije, pa je onda tu bio i Agi Ema, Milutina Petrovića, Miloš Branković, Nebojša Radosavljevića, Čupka, srpski film, film o kojem se jako puno pričalo i priča se i danas, Srđana Spasojevića, tako Agijema sam rekla, Plavi voz, Janka Baljka. Kad nabraješ svoje, uvek se nešto... Teško bude, da. Da. I italijansku seriju Urota, Doktor Ej Đavoli, film Dinka Tucakovića. Na filmu Plavi voz sam bila i jedan od producenata, pa sam se bavila i tim poslom. Da. Pogled Cajfelovog tornja, to je film u crnogorskoj produkciji. Dakle, puno. I u jednom trenutku je bilo, da, u jednom trenutku je baš bio talas, tako se i desi, ili imaš posle ili nemaš, a onda posle dođe nešto drugo. Da, onda je došla serija Žene sa Dedinja. Jeste, da. I tu si baš bila zapažena i voljela sam to da gledam. To je baš onako, sa moje tačke gledišta, bila moderna serija. Nije zaostajala za Seksi gradom, koju ja volim da gledam i tako dalje. Jeste. I tu si baš imala... Jeste, imala sam, da, i serije, radila sam također i remake serije Na slovo, zatim serija Crni gruja, pa treći deo, treća sezona, Drug crni u nobu. I radila sam te dve serije na koje sam vrlo ponosna. Urota, to je hrvatska serija, i Žene sa Dedinja. Obe su bile možda suviše moderne i suviše hrabre u izrazu za trenutak kad su se pojavile. Pogotovo Urota koja se bavila i političkim temama u regionu. A Žene sa Dedinja, mislim da je samo bilo pitanje i plasmana i nepristajanja publike odmah da prihvati nešto što se pogrešno bilo reklamiralo kao srpska verzija Očinih domaćica, što veze sa životom nema. To jeste bila licenca, ali jedne holandske serije koja se zvala Žene iz Hoja, ali je izazvalo u početku jedan odijum i revolt publike, kao ma sad ćete vi nama da pravite Očine domaćice koje mi tako mnogo volimo. I mislim da publika nije bila spremna u početku da prihvati da jedna produkcija koja se bavila emotion, reality programima do tog trenutka, je zaista napravila jednu dobru stvar zato što je angažovala najbolje profesionalce. To govorim o Ženama sa Dedinja, prva sezona i druga, treća je već bila drugačija. Vrhunske profesionalce u svim sektorima rada na televiziji, to je zaista bilo drugačije. Nama je režirao Dušan Lazarević koji radi u Engleskoj,
živi i radi tamo. Radio na serijama i kao saradnik i kao reditelj na BBC-u, na ITV-u i to svoje znanje je doneo ovde kod nas. Tako da je potpuno, verujem da neće ljudi da priznaju, ali kada se isključi to, on misli da ona deluje kao jedna svetska serija. Međutim, publika nas je zavoljala. To kažem, struka možda nije htjela da podrži tu seriju javno, ali se jako puno pričalo o tome da to zaista izvanredno. Ti si član SNP-a, od kad? Ja sam član od Srpskog narodnog pozorišta od 2000-te, s tim da sam ja prve dve godine po diplomi bila članica pozorišta mladih, to je drugo novosadsko pozorište. Onda na poziv gospodina Stevana Divjakovića, kompozitora i našeg divnog tadašnjeg upravnika, sam prešla u Srpsko narodno pozorište. A 15 godina živiš u Beogradu? Pa da, tako se dogodilo. Nažalost, upravnik koji me primio je otišao te iste jeseni, došao je novi, dogodila se smena u pozorištu i onda se desilo da vrlo brzo, iako sam imala sam nekoliko predstava već tada koje sam igrala kao gost, da se nisam našla u novim podelama. I to je najlakše u maloj sredini da vas eliminišu tako što vas nestave u iduće podele i onda svaki reditelj koji dođe gleda prethodni repertoar i nema uopšte pojma da vi postojite. Ili se desi dobijete ulogu pa vas neko iz ansambla samo skine ili zameni. Znači, tako je u Novom Sadu. Da, tako je svuda, ali u Novom Sadu je specifična situacija jer tamo nema kontrole prosto. Reditelj kada dođe da radi, njemu se servira ili mu pokažu ansambl koji žele. I sećam se da sam molila tada jednog od upravnika idući koji su došli, kao molim vas dođite na moju predstavu, pogledajte me. Pritom i te predstave su počele sve ređe. I onda kad su skinuli predstave, i to vam pameti, skinuli su recimo predstavu Svetislavi Mileva koja je igrala 20 godina, tako da sam je ja gledala kao dete, kao student i onda sam dočekala da igram u njoj zajedno sa Slobodanom Stefanovićem, on je bio moj partner. I to je predstava koja je mogla da igra dan danas kao buba uhu. Uvek je bila rasprodata, neko je odlučio to da skine. A skinule su se i ostale predstave i tako sam ja ostala i bez predstave i kao da ne postojim u tom pozorištu. Ja sam shvatila, ako će sad moj život da izgleda tako što ću ja da idem, da se nadam, hoću li videti svoje ime na otkucanoj podeli ili ne, a da ne mogu ništa da uradim povodom toga, pa hajde probam sa nekom drugom sredinom i da vidim da radim i nešto drugo. A to drugo je bilo vezano za film i televiziju, što nisam nikako imala prilike u tom trenutku. Dakle, govorimo u Novom Sadu. Tek sada se pokreće polako produkcija domaćih projekata ili dalje, to nevoljno i opet ne angažuju dovoljno ljude koji su novosadski studenti, novosadski glumci, nego sad zovu iz Beograda i tako. I onda sam ja zapravo ovde počela da radim. To je bilo vrlo hrabro. Pa jeste, bilo je potpuno počinjanje od nule. Jedino što sam znala da sad jako, dakle, ne igram u svom pozorištu gde primam platu, što je jedna užasno ponižavajuća i nesretna situacija po glumca koji ode i prima platu, a zna da je nije zaradio. Tako da sam ja momentalno to precrtala svaku mogućnost da idem da razgovaram. Jesam, imala sam par razgovora sa upravnicima u pozorištu u Beogradu i sad onda oni kažu pa da, ali mi ovde već imamo toliko i toliko žena na plati, ništa ne igraju, sad ješ ti. A to što nisam imala biografiju u rodnom gradu, isto me je ovde sprečavalo da me neko ozbiljno shvati. U tom smislu onda sam odlučila da jednostavno ne bavim se pozorištem. Kad me pozovu, pozovu, zvali su me. Desilo se kad su neki upravnici ili direktori drame koji su odlučili da brinu o ansamblu i bavili se nama, onda odmah imam predstavu, igram, pa tako. Nisam ni jedan zadatak odbila koji je stigao do mene iz moje matične kuće, a nisam. Da, onda sam ja gledala, pre svega, prvi put sam te gledala u Crvenkapi. Tako je, pozorište Boško Buha. Jeste, pozorište Boško Buha. Bila sam sa ćerkom i sa unucima i ja sam te gledala u Ženama sa Dedinja. Gledala sam te drugačije i odjednom ja vidim, a znala sam i evo to nismo spomenuli, da si ti kao malo i balet učila. Jeste, to mi je zapravo najveća ljubav. Ja sam išla da nižu baletsku školu i posle sam godinama igrala
džez i modern balet. Ujedno je to bila prva profesionalna baletska trupa za džez i modernu igru u Novom Sadu, zvala se Rebis. Ja sam sa nešto malo starijim devojkama od sebe kao srednjoškolka igrala i nastupala. Da, onda se dogodilo da si bila deo ekipe u produkciji Emotiona, koja se zva, kako se zove? Da, to je bila BBC-ev show Ples sa zvezdama. Ples sa zvezdama. Da. I tu si se pokazala zaista neverovatno. Pokazala si neverovatan igrački talenat i čak je bilo fenomenalno to što si igrala sa Kostjukovim. Jeste, jeste. I svi su očekivali da ćeš da pobediš. Nažalost, nemam prelepe baš uspomene sa tog bilo, šova, zato što... Ne, ali to je bilo šokantno što ti nisi pobedila. Ne, to manje to više... To ti ne kažem zato što si u moje emisiji. Ne, niti ja kažem da mislim ovako zbog to, zato što nisam pobedila, ali ono što je meni sve vreme bilo bolno žao i baš jutro sam pričala o tome i na plesnom treningu sa koreografom Ivanom Mileusnićem, što mi smo valjda jedina sredina u kojoj je ples sa zvezdama zaživeo samo jednu sezonu. A da, stvarno. Svuda je ostao godinama, svuda je bio najgledaniji. E, zašto se to dogodilo? Zato što se jednostavno produkcija nije držala pravila i onoga što licenca propisuje. Dakle, to je kod nas bilo proglašeno da je humanitarni show, pa onda nije ni bitno kako ko igra, pa se onda dešava da publika, a to je zapravo takmičenje, vrlo strogo, pa takmičenje sa ispadanjima. Ne može biti humanitarno ako smo svi učesnici tu, a neko će biti dve emisije, a neko svih 12. Drugo, mislim da publici nije bilo jasno šta gleda, jer je produkcija odlučila da se razna muzika tu koja jeste i nije adekvatna za određene plesove, a u prvoj sezoni takvog šova je obaveza da se edukuje narod, dakle da se nauči šta je samba, šta je rumba, u šta se pleše bečki ili engleski valcer, u šta se igra, pa se odobila. Nego je bilo da se puštaju neki hitovi za koje su mislili da će privući publiku. Onda recimo smatrali su da su standardni plesovi dosadni, pa je njih bilo manje nego latino. Latino je valjda delalo kao džuskanje iz ovih drugih show programa. Ali zapravo ne je publika, zato je Ples sa zvezdama jedan od najuspešnijih svetskih show programa. U Americi ide dva puta godišnje. Eto, kod nas između ostalog, zato što publika zaista želi da vidi dame u večernjim haljinama i muškarce u frakovima kako plešu valcer na Štrausa i tim pre, ako su to neki ljudi koje znamo iz javnog života. Da. Dakle, taj šov pre svega edukuje. Ali ti si tu bila vrlo dostojanstvena. I onda sam ja u stvari da... I pojavila si se ipak u finalu sam igrala sa Konstantinom Kosjukovim, što je zaista jedna izvanredna čast za svakog. I što je bilo fantastično. Jeste. I onda sam te gledala u Crvenkapi i pokazala si stvarno jedan zapanjujući dar. Tad si se već sa moje tačke gledišta transformisala i naravno bila si komičarka, bila si smešna i igrala si i to je bilo stvarno divno gledati i čak se moj najmlađi unuk zaljubio u tebe. Ti si bila Crvenkapina mama. Da, i on je u stvari, sećam se, on te je pitao da li ćeš da čekaš da on poraste. Se sećaš? Pa da, i sećam se. Da, bio si jako zaljubio u tebe. Da. E onda je interesantno da se ta predstava ne igra. Crvenka pa ne zna zašto se ne igra. Ta predstava je poslednji put, ne da je bila krcata, nego su morali da otvore i balkon u Vuku Karadžiću, s kojeg se inače baš i ne vidi najbolje. Da, da. Ali bilo je toliko dece koje su želele da uđu. E, to je poslednja predstava koju smo odigrali. Delom je verovatno razlog što pozorište Boško Buha je pod rekonstrukcijom i što nema dovoljno termina i što oni zapravo gostuju u ustanovi kulture Vuku Karadžiću. Ali opet mislim da nema termin za Crvenkapu, makar jednom mesečno. To je zaista nisu, bila dana. Nisu čista posla, da. E, onda sam te gledala, otišla sam da gledam Večitog mladoženju i čekala sam da se pojaviš. I onda se ti još te nisi pojavila. I svi glumci su se pojavili i svi su predstavljeni i predstava je počela, ja sam shvatila da si se ti pojavila i da ja tebe ne mogu da prepoznam. I to od prve scene sam se pojavila. Od prve scene ja tebe nisam mogla prepoznam. Ti si se potpuno poništila, igrala si jednu
muškaraču, je li tako? Pa najmanje što je muškarače, da, osoba koja ima i određenih frustracija psihičkih, koja je nezadovoljna, ekskluzivnog karaktera, neuglednog, malo reći, neuglednog izgleda, odnosno pojavnosti. Je ti bilo teško da napriš tu? Ne, ja sam bila presrećna. Ja sam stalno željela već godinama unazad, a to sam recimo imala kad sam bila sasvim mlada, pa u jedna tih italijanskih produkcija koje su se snimale ovde delom i u Crnoj Gori, u filmu Carstvo Lamberta Bave sam igrala od jednog, recimo, krijumčara, suprugu koja je Albanka, ima neku sitnu, silnu decu, seljanka, i sad nešto se desi i onda na kraju pobiju tu njegovu familiju. Ja sam imala nekoliko scena i meni su potpuno isto napravili masku, potpuno su me transformisali. Imam negde te fotografije kad gledam kao da nisam ja. I to bi zapravo trebalo da bude izazov glumcu, da to želimo, ali da nam se i daje i prilika da to možemo. Pa da, ali se lepim glumicama u startu a priori ne priznaje talenat. Ne priznaje talenat i postoji ona užasna... To možeš ti da me razumeš pošto si iz posla, a razumeće me verovatno i poneka žena koja nije iz posla. Dakle, ako hoćeš da pokvariš dan glumici nakon premijere ili nakon predstave, ćeš joj reći što si bila lepa. A ti, na primjer, igrala Ifigeniju ili si igrala predstavu koja traje 3 sata ili si igrala neki mjuzikl pa u kojem se i peva i igra i sve. Ili si, recimo, igrala ulogu kao što je moja Katica u Večitom mladoženju pa ti kažeš da si bila lepa. I došla jedna koleginica i rekla ti da si bila lepa. Jest. Pa ne znam, možda ona ima neki neobičan pojam. Da, lepote, da, ali dešava se. Jeste. Generalno se ženama manje i priznaje uspeh i manje nam se daje prilika za takve izazove. Em nas ima mnogo više nego što ima posla, a onda nas mnogo češće nego muškarce stavljaju te kalupe. Pa ova nam je urbana, ova će nam igra intelektualke, a to sve po nekim kriterijima koje se često imaju veze samo sa privatnom pojavnošću. Ova će da nam igra seljanke, ova je tako živac, nečik, pa će da igra samo to. Potpuno nas, a onda s druge strane, paradoksalno, mi smo jedna od sredina gde se na visokoškolskoj ustanovi spremaš za ovaj posao. Radimo različite stvari, prolazimo kroz žanrove, radiš za ispit jednu Klitemnestru ili Medeju ili Lady Macbeth ili Juliju, a onda dođeš u situaciju da te neko procenjuje kako ti privatno izgledaš i onda kao ne, nisi nam za tu ulogu. Sve u svemu, zamolila sam Darijana kada se radio taj projekat, bukvalno noć pred reditelja, pre nego će predati podelu. Kad sam pročitala konačnu dramatizaciju, pošto taj Večiti mladoženja nastao iz 3 iz dramatizacije Pecije Petrovića, zatim iz komada koja je također dramatizacija Petra Grujičića, Fiškal Galantom, i 3. su bile Darijanove ideje vezane za komad, tako da je to zapravo jedan novi tekst. I kad sam ja to sve pročitala, ja sam poželjela da igram Katicu. I onda sam ja zamolila i kao, ja ovo želim, ovo najviše želim. I onda je Darijan rekao, a moraš da se poništiš, moraš da se skroz promeniš. I kao, pa to čekam. To čekam godinama. I onda sam imala divnog saradnika pored Darijana i u kostimografkinji Ivani Vasić. Da. I u fantastičnim našim šminkerima i maskerima u Srpskom narodnom pozorištu. A nekako smo svi zdušno u to uletili. Svima je bio izazov. Zato se dogodila ta sad divna divan štos da mi dolaze prijatelji na predstavu i ako im ne naglasim koga igram, baš mi je jedna prijateljica, njoj sam napisala u poruci, ja sam Katica, a ona kaže, pa naravno prepoznaćemo. I posle predstave ona kaže, pa dobro da si napisala. Hoćeš da me pitaš nešto za kraj? Hoću. E sad ovako, tvoje ćerke su nasledile tvoje talente, mnoge. I bavile su se baletom vrlo uspešno i danas se bave svaka na svoj način umetnošću. Sada možeš da biraš, da vratiš vreme, da li bi volela ponovo da one to budu ili bi ih radije videla u nekoj drugoj profesiji. Da li ti je žao što nisu u nečemu potpuno drugačijem? Ne. Nikad mi nije žao kad neko... a pogotovo kad je neko moj, kad radi ono što voli i što ga ispunjava. Međutim, uradila bih nešto drugo, drugačije. Nikada ih ne bih poslala u London.
Jer kad su završile Cannes, tu čuvenu baletsku školu, Rozelle Hightower, onda su one poželjele da idu u London, na tu akademiju za musicale i tako dalje. I ja sam pristala na to. Ali mi je danas žao što sam ih pustila u London, jer nas je to odvojilo, naročito Zeldu i mene, tako reći, za uvek. Mi se viđamo dva put godišnje. Ona tamo živi. I daleko je od mene. Nama je sada sve dalje nego što je nekad bilo. I jednostavno, mislim da ne treba deci sve dozvoliti. Trebalo je da im kažem posle tog Kana, ok, ajde sad imate diplomu baletske škole Rozelle Hightower, bavite se time što ste jako želele, pa platite sebi London. Jer ja sam tada bila i prodala svoju kuću i tako dalje i tako dalje i promenila sve naše živote. Ne može se uticati na to šta će biti. Biće tako kako će biti. I to je uvek tako. Možemo mi da mislimo, da sam ja. Ne, ne. To je tako i tako mora biti. Pa, tvoje su ćerke, a evo sada i unuci, odrastali slično kao ja, kao i ti u ostalom, među knjigama, filmovima, da. U pozorištu, na izložbama, okružene takvim ljudima i prosto je uvek zanimljivo da takvi ljudi onda odu na skroz drugu stranu, a to nama se to nije desilo. Mi smo svi ostali na strani umetnosti. Mnogo ti hvala i hvala kinoteci na gostoprimstvu. Hvala i da, eto, pozdravit ćemo Jugoslava Pantelića, Kseniju Zelenović, naše drugare iz kinoteke i hvala.